Ćao ljudi. Kao i uvek na samom početku, pre nego što počnem, pre svega bih želao da zahvalim svima vama koji me podržavate preko Patreona, mesečnim pretplatama ili jednokratnim donacijama preko PayPala ili u kriptovaluti. Uglavnom su svi linkovi u opisu ove epizode i prethodnih epizoda. Tako da ako vam se sviđa ovo što vidite, ovo što radim, dakle imate način na koji možete da doprinesete održavanju ovog podcasta Lobotomija. Posebno zahvalnost dugujem vama na Patreonu, drage patronđije. Dakle, u nekom narednom periodu, ovo je još jedna od najava, dakle, smislio sam da nekako pokušam da vam kažem hvala za sve ovo vreme koliko me podržavate i finansijski i moralno. Tamo da iskoristim priliku da se zahvalim i onima koji me podržavaju, ma kako. Hvala timu koji je uz mene, u ovom slučaju komada 1, ali je trenutno tako kako jeste i zaista bez ove ekipe koja me podržava i radi sa tehnikom i svim mojim stvarima, dakle ovaj podcast ne bi bio realizovan. Još jednom vas molim da kad dođete na YouTube kanal podcasta Lobotomija, da kliknete na ono subscribe, ono malo, neko me pitao kao gde je to, to je malo crveno dugmence, piše subscribe. Nema šta, kliknete i na taj način mi pružate i tekako podršku koja mi takođe puno znači. Najviše mrzim ono kada voditelji predstavljaju nekoga, pa kao neko koga ne treba specijalno najavljivati, znaš, pa kažu, a za tebe zaista, šta kažem, Srđan Gojković, Gile, Gile orgazam, dobro mi došao. Sve, da. Dobro mi došao, mnogo mi je drago da si ovde. U zadnje vreme imam dosta, kako da kažem, legendi koji su ovde dolaze, evo je bio Pere Jatović, bio mi je Uroš Đurić, dobro, on je legenda u nekom svom smislu. Imam još dosta njih koje tek treba da snimim, ali ne smijem da pričam to da što će ljudi odmah da okrče i da ono, ili da hejtuju, znaš, pošto je sad to vrlo popularno, znaš, tamo da se nešto mrzi. Vidiš, koliko je, 41 ili 42 godine? 41, da, 41. U januaru je bila 41 puna i zapravo, da, ušli smo u 42. godinu, da. Otkad ste ti, Ljuba i Ovec u Mornaru, ne, u Srbiji, vi ste u Engleskoj se upoznali? Pa mi smo se upoznali, da, u Krojdonu. Mi smo 78. bili zajedno u čuveni YMCA, to je Young Men's Christian Association, je bila škola gde smo mi učili engleski. Da, da. Svako je od nas bio u drugoj engleskoj porodici. To je tako, bilo fora, odeš mesec dana, budeš... Kao razmjena studenta, šta? Pa da, nešto u tom fazonu. Mislim, nije bila baš razmjena, pošto se to plaćalo. Mada sam ja, u stvari, tad već išao besplatno, pošto su iz te agencije koja je to organizovala, valjda, ne znam kako, ali provalili su moje organizatorske sposobnosti i da govorim dobro engleski. I onda su me pitali kao, evo, jel bi išao ti, kao, ideš džabe, ne platiš ništa, ali ti si vođa grupe, kao, to je, ne znam, jednom 15-20, kao, srednjoškolaca. I ti to sad na aerodromu iskupiš, ovo, ono, kad dođe, ako neko ima problem, ja idem kod ovog engleskog organizatora da rešimo neki, i tako. Tako da sam te godine bio džabe, u stvari ne, izvini, 79. godinu dana kasnije sam bio, 78. sam još uvek plaćao, sećam se zato što 79. sam dobio otkaz. Zato što sam napravio sam prekršaj, jer sam poveo, ne znam, možda nekoliko studenta na Led Zeppelin koncert na Nebortu, i ovi su, mislim, pali u komu, jesu ti normalno, pa tamo droga, frka, rock and roll, kao desi, kao... Da, ono, pa pošto smo mi išli dan ranije, pa spavali klinci ono u vrećama, kao da kad otvore kapije, da mi možemo odmah da utrčimo ranije, tako da to je bio kraj. Ali da se vratim, 78. godina,
Jovec i Ljuba su išli zajedno u školu, da, ja sam išao u drugu školu. Da, tebe je valjda Đule Van Gogh, koji je mlađi brat, spojio, da. Nisam znao da je Đule mlađi brat Ljube. Da, da, jeste, da, Đule 4 godine, ne, 3 godine mlađi od Ljube. Uglavnom, ja sam imao dugu kosu, jel da, i da, Đule isto krenuo da se loži, mada čekaj, ja sam imao 17, znači on je imao koliko, 14 godina. Đule, on mi je prišao kao, ej, kao ti, kao nešto, se ti ložiš na rock'n'roll, ovo, ono, ja kao, da, kao, šta slušaš, ja kao, ne, David Bowie, Stones, Lou Reed, i on je bio, u stvari, razočaran mojim muzičkim ukusom, ali mi je rekao, ej, kao, ti sve ko moj stariji brat, ja te upoznam sa njim, i onda me upoznao s njim, pošto Đule u to vreme voleo, ja, koliko se sjećam, taj novi talas engleskog heavy metala, Saxon i da, kao da, te neke bendove na to se ložio, pa mu je ovo bilo kao ono kao... Pa ga tvoja duga kosa prevarila u momentu. Je. Pa dobro, nije ga prevarila, ali kao ispostavio se da baš nemamo isti muzički ukus i da, mislim da. Da se to manje više zadržalo. Zadržalo se, da. Ali da ne ulazim u te detalje, uglavnom da, Zvonko nas je upoznao, da. Da, i onda ste, zapravo je tu nastala ideja benda, da. Pa, ne, tu smo se mi upoznali, onda smo se u stvari originalno ja i Jovec ukačili i onda smo Jovec i ja napravili Hipnotisano pile. Ja se sećam da sam ja i Jovecu još tad, pošto se mi družili sa Ljubom, ja sam ga pitao, pa kao kako Ljuba svira, ja nisam nikad slušao njega, kao da zovemo njega, ali Jovec je bio u fazonu, ma ja, Ljuba, on je išao u muzičku školu, on sve samo po notama svira, daj nekog drugog da zovem. I tako da je Ljuba, u stvari, zahvaljujući Jovecu ispao iz Hipnotisanog pileta pre nego što smo napravili bend, ali je ušao u bitniji bend, Električni orgazam, koji je, kao što sam već milion puta pričao i znaju ljudi, zapravo bio predgrupa na tom koncertu. Lebi Sol. Posle koncerta Lebi Sol smo mi seli u kafanu i tu je pala ideja i ime benda i Ljuba kao smislio pesmu Konobar, jer smo beskreno čekali Konobara. Tu je pala ideja da mi napravio taj bend koji je iz mog ugla bio bend za jednokratnu upotrebu. Ja sam mislio da ćemo mi da odsviramo samo taj koncert, a kao Hipnotisano pile je kao naš ozbiljan bend, ovo je zezanje. Međutim, ključna razlika je bila što je glavni autor u Hipnotisano pile tu je bio Bojan Banović. Ja, u stvari, do tad se još nisam okuražio da uopšte pokušavam da pravim pesme. I onda, pošto baš zato što je ovo izgledalo kao nešto neobavezno i neko zezanje, verovatno je to meni onda dalo neku slobodu i oslobodilo me pritiska da to sad mora da bude ne znam šta, kao kakva pesma, nego sam ja jednostavno pustio da, jel, da izlaze te pesme iz mene, mislim, naravno, kasnije se ispostavilo da su te pesme Krokodili dolaze, Zlatni papagaj i neke danas legendarne pesme Električnog orgazma. Kako bubaj. Ali, jednostavno, to je bio taj prelomni trenutak i zapravo koncert je presudio. Na koncertu je bila totalna euforija na Električni orgazam i kad je Hipnotisano pile izašlo, posle 2-3 pesme pola sala izašlo napolje, tako da svima je mi nikad kao Hipnotisano pile nismo seli i rekli, ok ljudi, evo, ovo ne ide, bend se raspada, to je prečutno, svima bilo jasno da Hipnotisano pile više ne postoji i onda sam ja za par dana dao oglas u novine, prodao moj tek kupljeni Ludwig Quadro Plus bubanj, otišao u London, kupio pojačalo, gitaru sam kupio ovde, mada sam još jednu gitaru kupio u Londonu, tako da sam se u stvari preko noći pretvorio u gitaristu, pevača, frontmana, sa bumljarske stolice sam izašao napred. Još koliko ste, ja kad se setim tih vremena, pa sad si pomenuo Zlatni papagaj, kako Bogom kaže, da si tako jaka, gomilu tih stvari, Kapetan Acid,
ta muzika koju ste tad pravili, i do duše kad čovjek googla o vama, i dalje se vodite kao ono new wave, punk band i tako dalje, promenilo se među vremenu, do duše ne mogu da kažem da... Odavno se to promenilo, ja mislim da je zadnji, da smo mi sa new wave-om završili zapravo posle albuma Lišće prekrije Lisabon koji je izašao 82. I generalno mislim da se u Jugoslaviji tadašnjoj krajem 82. zapravo završio New Wave, već 83. je krenulo nešto drugo. Do duše jeste, da. Kad je, čekaj, paket aranžman je nastao, sad znam da ste se svi bunili, niste hteli da budete u paket aranžmanu. Pa paket aranžman je snimljen, mi smo u stvari snimali negde od septembra 80. godine, i Doli su ušli prvo. U stvari u početku uopšte nije ni postojala nikakva ideja o paket aranžmanu, ni o zajedničkom albumu. Enzo Lesić, koji je imao taj prvi privatni studio u gradu, je snimio prvo i Dole, pošto su oni imali taj singl za vidike, a onda leta 80. smo mi svirali kod Jovecovog druga Emila na žuru u kući, i Šarlo i mi, i Enzo je bio na tom žuru i ono, ukapiruje kao ovde se nešto dešava, ova dva benda će kao da urade nešto, i odmah je kao uskočio kao, e, ajde, evo vi kod mene da napravite neke snimke, ne morate ništa da platite, što je bila ključna rečenica, jer i tako smo bili, mi smo bili tinejdžeri, ono, ja sam imao 19 godina kad smo snimili paket aranžman. Tako da, je tako krenulo. Onda u tog leta je i Čavke je došao kao bubnjar, pošto je prvo bio Jovec, pa smo mi tu tražili, onda konačno sam ja Čavketa ubedio u stvari da iz benda Butik, u kome su svirali Anton, Švaba, Čavke, Jane Parđovski, pevač je bio Mika, zaboravim kako se preziva, oni su se isto ložili da će nešto bude od tog benda, takođe ništa nije bilo, ali onda je posle Anton nekoliko godina kasnije, jel da stane tom, napravio Breakerse, a ja sam nagovorio Čavketa da pređe u Orgazam, i Čavke je snimio paket aranžman, mnogi ljudi to ne znaju, pošto Čavketa nema na slikama, zato što je on bukvalno odsvirao svoje, pošto ono, obično u studiju prvo snimaš bubnjeve, i oni snimaju bubnjeve i odmah je sutra otišao u Zagreb u vojsku na 12 meseci, tako da godinu dana Čavke nije bio u bendu, i tad je svirao pokojni Branko Kuštrin, koji je zapravo bio bubnjar tadašnje grupe I iz Beograda, ali on je samo bio zamena, čim je Čavke odslužio vojsku, Čavke se vratio. Koja priča, čoveče, koliko je tu ljudi, pazi, Milan, Koja, ti, Anton, Čavke, znaš, bukvalo vi niste ni znali, ste legenda. Pa to su sve deca SKC-a, u stvari, znaš, to je sve ekipa, u stvari, ono, mi smo se, ono, to, kao 70-ih smo bili, ono, mladi hipici, ono, klinci, još pre panka pričam, znači, ono, skupljali smo se tu na plato Filozofskog fakulteta, ispred Ekspres restorana Zagreb, to je Ruski car, i Grčka kraljica tamo kod Rajićeve ulice. To su nam bila kao tri punkta gde smo se mi nalazili, i SKC naravno zimi pre svega jer je bilo hladno, i SKC imao puno zanimljivih sadržaja, ta druga polovina 70. godina, i sve je bilo besplatno, što je takođe bilo ključno, i onda odmah tu, kao posle tog prvog koncerta Orgazma, Milan i ja, mislim da smo otišli kod Mome Rajna, koji je bio urednik programa, da tražimo da nam daju prostoriju. Tu je bio neki raspadnuti podrum, ono, pun krša, on je rekao, važe, ali morat ćete sami to da očistite. Onda smo mi to, ono, nedelju dana čistili, izbacivali, ono, neko đubre iz tog podruma, i u stvari napravili prvu tu prostoriju. Ja mislim da i dan danas neko tamo vežba, ne znam tačno ko, ali postoji ta prostorija. Da, sad kad pričaš Zagreb, pa Ruski car, pa Polet preko puta. Da, pa, i Polet, tako je. Da, Parkić iza, pa Dadovo gore. Pošto to isto mesto gde sam ja odlazio, samo mnogo godina kasnije, mislim, ja sam 93.
ali znamo priče kad ste bili i kad ste vežbali i gomila koncerta koje je tu održano, na svakom sam bio, da. Pošto je to bila naš, kao kultura je bila takva, kao naš, ono, idemo na koncert naš. Tako je, da. Mi smo upadali, jer isto nismo imali lovu, ili smo žickali ispred skrca, pa upadali sa zidića od pozadi. Posle su nas već znali svi, ono, tada ekipa bila zaista, neću pominjati njihova imena, sad neki ni ne vole da ih pomeneš. Da. Ali kad pričaš to sad ovim mlađim generacijama, kao da pričaš o nekom vremenu dinosaurusa naše, toga više zapravo nema. Duže promijenjena su imena. Pa nema, skrc, da, svet se promenio, mislim, totalno. To je bilo vreme kad ono, u Beogradu za mlade ljude zapravo nije bilo skoro ništa. Znači, mislim, do te mere da nisu postojali ni kafići. Zlatni papagaj je bio jedini kafić, prvi kafić u Beogradu. I Jajša ovamo kod Obelićeg venca. To je kasnije, da. Papagaj je bio prvi, to 80. godine i mi smo sedeli po kafanama, ali mi nismo baš bili ta neka ekipa za kafane, niti smo nešto cirkali, mislim, ono, jednostavno, kao pošto nismo imali gde, onda bi se, ali odmah čim je to krenulo SKC, odmah smo se svi preselili, još kad smo krenuli da vežbamo, to je onda bio, ono, po ceo dan, mislim, ja sam često puta govorio, SKC je zapravo moj fakultet, ja sam ono završio SKC zapravo, da, mislim, da. Jer tu je bilo to, pre svega umetničko obrazovanje, ne samo u rock'n'rollu, nego smo mi tu gledali, ne znam, neke zabranjene filmove jugoslovenskog crnog talasa koji nisi mogao nigde da vidiš, francuski crni talas, tu su bile eksperimentalne, yes. Predstave, izložbe, performansi, tribine. A čudno za ono vreme, znaš, ti kad pogledaš, ipak su dali kao neki luft tada. Pa kao... dobro, ja mislim da je to u stvari posljedica 68-ške studentske revolucije, jer je tad u stvari Tito dao studentima kao neki ventil SKC i onda je bilo, ok, evo, neko ovi ovde rade kao šta hoće, mi ih tu malo držimo pod kontrolom šta se tu dešava, ali znamo da je to tu i kao onda i država je u stvari dotirala to, mislim, ono, plaćala, neko je morao da plati i ozvučenje i struju, je znači bilo na nekom budžetu, kao SKC kao ustanova, da bi to moglo da bude besplatno, tako da to je bilo... Te dobre stvari socijalizma. Znači, to je agresivna Čekoslovačka tada bila, znam da moj ćale stano pričao. Pa dobro, da, ali ja pričam o ovo, bilo je i u Parizu i bilo je ono, kao to je 68. revolucionarna godina, ali mi smo u stvari se na to do nekle nadovezali, mi smo posledica svega toga, sve te pobune, kao ono, a imaš akcija, reakcija, akcija, reakcija i tako dalje. Tako da u tom nekom nizu različitih akcija i reakcija je u stvari i stasala ta scena tih ljudi koje si nabrojao, koji su posle svi napravili neke važne i bitne bendove. Da, baš je bilo drugačije. Tad ste, mislim, tako ste nama delovali uopšte s tom muzikom koja je nosila taj bunt, želja da se promeni svet, da se učini kao nešto nekim boljim mestom. Danas vidiš i sam da je kriza, osim krize identiteta i rok je nekako ubijen u pojam, sve je skajnuto, love nema kao ni tada zapravo. Pa dobro, mislim na šta, ali to je, doživljavam da je malo i normalno. Ja ne valim to, pazi, mislim, imaš taj neki psihološki moment da se ljudi uvek vezuju za sopstvenu mladost i za te neke prve utiske kad su, ne znam šta, prvi put imali neku vezu ljubavnu, kad su prvi put otkrije, i to ti ostane za ceo život svakom, mislim, tako ljudi funkcionišu. I onda, kad ljudi dođu u neke godine, 40, 50, 60, ne znam koliko, onda, uvek postoji ta zamka da pričaš kao, tad je sve bilo super, ovo sad ništa ne valja. Tako da ja pokušavam da budem svestan te zamke i da ne ulazim u nju i jednostavno činjenica je da rock'n'roll nije ono što je nešto bio, ali mislim, šta je na ovoj planeti pa večito, mislim, ne može rock'n'roll da bude izuzetak. Mislim, on postoji dalje, ali odavno je
on izgubio taj značaj koji je i uticaj koji je imao kad smo mi recimo stasavali kao klinci 70-ih godina. Tako da, to te neko sad... i pitao bio, ja sećam tog intervjua jednog gde te neko pitao, e sad da li je bilo na TV, ali sam čitao, ne mogu se setim. Zato te nisam i pitao da li ti nedostaje Beograd tih godina, jer je zapravo Beograd tada bio mračan, jako nije bilo ničega. Da. Ne, kad pogledaš, ali ti si baš u tom intervju rekao da ti ne nedostaje i kao realno svet se menja, moraš se prilagođavati. Tako sećam je, se tako je. Da. Mi se menjamo, filozofije. Svet se menja, da. sve u non stop promeni, tako da je bilo kakav otpor tim promenama zapravo besmislen. Tako da jeste, da, ovo samo da kažem, Beograd jeste bio mračan, ali to je nas u stvari baš i inspirisalo, tako da i to je opet bila neka akcija na kojoj smo mi imali reakciju, tako da i to je imalo smisla, tako da možda i ovo što danas kao ne valja, možda će neki klinci down the line biti inspirisani baš time, pa mislim obično tako kroz istoriju ljudske vrste funkcionišu stvari. Misliš da je potrebna kao ta tama da, da se dotakne dno da bi nešto nastalo? Ja mislim dobro. da, to je veoma, kad bi ti sve bilo super, niko ništa ne bi radio, mislim, kad bi svi živeli u izobilju i ne bismo imali nekakva nezadovoljstva i neke stvari koje nam se ne sviđaju, onda bi se samo prepustili uživanju i ne, mislim, problemi i teške stvari su i inače u životu te stvari koje nas kao ljude razvijaju, inače kad ne bismo imali problema mi bi bili, ne znam, verovatno debili, amebe, ne znam šta bi bili. Znam, brate, ali nekad je naš, može malo da odmori to. Pa ima odmora, da to sad sve zavisi na što se baš razvija. Pa dobro, to je sad tako, možda ti neka faza problematična, ima tih faza, ali ništa to ne traje večito, seti se. Vrati film unazad, bilo je toga i ranije, neke traju kraće, neke duže, ali ni problemi nisu večiti i to je podložno stalnoj promeni, tako da sve je to nekako prirodno i normalno. Pitam te, to ja smo onda i pričali, davno, davno beše već, ne znam koliko godina prođe od tada, ali mi se jako svidela ta tvoja filozofija koju si ti usvojio i pronašao sebe, recimo, u budizmu, što ovde većina ljudi ne podržava, jer ovde ako... Pa dobro, da nije, mislim, da. To nije ta... Mada je to individualna stvar po meni, ili lična, intimna. Jeste, ali dobro, intimna, mislim, većinski smo pod nekim drugim uslovima odrasli i neke druge vrednosti, da. Mislim, jedne stvari rade ljudi, ne znam, nešto je dominantno u Južnoj Americi, o čemu mi pojma nemamo, da. I ne znam, oni nemaju pojma šta je ovde i tako, mislim, sve je to normalno. Da. Ja samo pokušavam da ne budem ograničen nekim lokalnim ogradama. Da, geografijom, čisto geografijom, mislim, da. Da sam razmišljao o tome šta ima ovde, ja bi sad svirao frulu i svirao bi vjerojatno da. Neka kola ili tako nešto, ali mislim, pošto sam ja malo gledao šta sve ima na planeti Zemlji, a ne šta ima sve samo u Srbiji ili u Beogradu, onda nekako volim da raširim tu lepezu ponude, pa kao da ja onda nešto nađem šta meni odgovara, pa sam tako našao sebe u budizmu. Radim i ja te stvari, budizmu, da. I ja gledam svuda pomalo što meni, ja mislim da ako nešto čini dobro, da je to potpuno nebitno dakle dolazi. Prvo, budizam nije religija, to je više filozofija i nešto. Pa dobro, zvanično jeste religija, ali mislim, razlikuje se od svih, pre svega sama činjenica da je to jedina religija koja nije, da kažemo, monoteistička, to jest ne bavi se Bogom, uopšte se ne bavi tim pitanjem, bavi se unutrašnjim ljudskim duhom i u stvari kako taj duh razviti, unaprediti i da ti život bude sa manje nezadovoljstva, a sa više zadovoljstva, jednostavno da prevaziđeš tu neku, ajde da kažemo, patnju sa kojom se svi, mislim na duhovnu patnju, ne na fizičku, sa kojom mi svi non stop, jel da, dilujemo od rođenja, prolazimo kroz različite te nezadovoljavajuće mentalne faktore i epizode. Mislim, mnogi od tih epizoda i faktora su zapravo nisu obavezni, nego mi u stvari nasedamo na neke, ajde da kažem, kao možda trikove uma, kako naš um reaguje na
na određene situacije, onda je, mislim, zapravo budizam je pre svega praksa. Mislim, znači, da. to je još jedna razlika, to nije sistem verovanja. Tu nema verovanja u budizam, niko ne veruje u budizam. Ti možeš da imaš poverenje, ali to poverenje ti zapravo stekneš tek kroz vežbanje. To je ono, mislim, kod ideš na, ne znam, u teretanu, kao ideš na trening, pa kao ono, da, razvijaš telo, ovo je zapravo mentalna teretana, mislim, da, ono, ti vežbaš ovaj svoj um, da, jer jel da, i kad vežbaš telo, onda je telo zdravije, bolje ti je, ovaj, pošto smo mi to neko jedinjenje, da kažem, tela i duha, onda, a duhom se ne baviš zapravo, kod nas nema ta neka organizovana kultura, ovaj, bavljanja i oplemenjavanja duha i razvoja duha, ne mislim samo kod nas u Srbiji, nego generalno zapadna civilizacija je, ovaj, nije na tim temeljima. Tako, neko će reći da je možda, kao, pa imamo molitvu, kao, to ti isto, zašto bi morao da meditiraš, kao kad imamo molitvu koja je ista. Znaš, ljudi vole da pričaju ti zbog onih komentara. Dobro, slažem se, da, molitva je ono dobra stvar u smislu, ne mislim da će ti niko uslišiti tu molitvu, ali dobra je za tebe, jer ti u stvari mislim, ja nisam nikad to praktikovao, ali koliko, jel da, kao neki posmatrač sa strane znam, dobro je da se ti tu vežbaš neku vrstu koncentracije i neku ideš protiv te neke stalne disperzije uma. Aha. Koji je stalno na ono gore, dole, levo, desno, prošlost, budućnost, mislim, on je stalno kao majmun koji skače večito s grane na granu, ne, a ovdje to malo ono ga svedeš kao, to, mislim, nije samo molitva, to je, recimo, ako si stolar, pa ono, da, uzmeš pa praviš neku policu, ti si onda u tom trenutku skoncentrisan samo na jednu stvar i to je nešto što veoma pomaže. Znači, ti sad sečeš, ne misliš kao, jao, šta ću kad mi dete krene u osmi razred, ili, da, ne znaš, da, ono, ne, da, ne, da, kapiram, da, to staviš trenutno sa strane, kao te stvari, i to jako umu prija da se u stvari bavi samo jednom stvari u jednom trenutku. Da, igrom slučaja znam, ne mogu kažem dosta o tome, čitao sam ono što je mene zanimalo vezano za tu oblast uopšte, pošto sam dosta istraživao to tražeći sebe, znaš, kako, prispitujući pa, sebe. Pa da, tako sam i ja to. I onda sam čitao svašta zapravo od osim religijama pomalo, i birao ono što meni odgovara, da, kao i u filozofiji, kao, tako, i u psihologiji. Ja mislim da je to jako bitno da sami biramo, da, ono što nama prija, ne, da, ono što bi svet volao, nego ono što mi želimo, zapravo što unutrašnje naše jasnića. Pa da, dođe do nekog prepoznavanja, yes, u stvari, yes, ti instinktivno, a ne intelektualno, zapravo prepoznaš nešto što ono vidiš kao da je nešto što je tvoje. Da, neko mi je skoro poslao kritiku, kaže, ne treba ljudima neko ko se traži, već neko ko je kao pronašao se, pa ti onda da kao pomogneš tim ljudima. Ja mislim da to potpuno glupost, mislim, pa, da se realno, niko ne može drugom da pomogne, pa, u stvari. Da, mislim, da, može, do nekle, u smislu, to je ono kao imaš te neke zen umotvorene, da je učitelj u stvari samo onaj koji ti pokazuje put, kao evo, idi ovom stazom, pa ti vidiš šta ćeš tamo da bude, neću ja ti govorim šta ćeš da, nemoj ovom, ovdje ćeš da upadneš u provaliju, ovdje to ćeš... To ti ko roditelj što to smerava. Da, da, ali kao ti ne možeš da preneseš adekvatno svoje neko iskustvo nekoj drugoj osobi, on to mora, možeš ti da mu kažeš, ali na kraju on to mora praktično da proveri sam na sebi i tek onda on zna na sopstvenom iskustvu, znači iskustvo je bitno, da ti kroz iskustvo prođeš kroz to i da vidiš je li to tako ili nije tako, u tom smislu. Je li tebi pomoglo to u smislu da se recimo manje nerviraš, da manje na tebe utiču neke životne probleme, ne, znači, da ih lakše ono prihvatiš, amortizuješ, nemam pojma kako. Drastično mi je pomoglo, ono, mislim, nikad mi ništa, ni ono, rock and roll mi nije toliko pomoglo kao to, mislim, što da, je, vidiš, u stvari... Da, vidiš, izredno, ti se baviš, mislim, muzikom, što je, da. Mislim, ti kad sviraš muziku, to je također vrlo nešto slično meditacije, jer također ne razmišljaš o drugim stvarima, nego si totalno u jednoj aktivnosti koja je još komunikacija
na primer, bend ono sa drugim ljudima, svako ima svoj neki deo i onda mi tu kao pravimo neku celinu koja je nešto potpuno drugo od naših pojedinačnih doprinosa tome. Tako da je ima različitih aktivnosti, ali sve su one nekako neorganizovane i sporadične. Fora je u tome da to moraš, sad kao da se vratim na meditaciju, moraš svaki dan da radiš to. Ne možeš da, to je ko sad da ne znam, imaš neku bolest i sad ti ono kao, nema veze koju, ali nekog da neki lek moraš da uzimaš do kraja života. Jednostavno, da. Ako ga ne uzimaš, neće ti biti dobro. Manje više meditacije je ta vrsta leka za našu mentalnu, možemo reći čak i bolest, to jest pogrešno viđanje, jer nam je loše od tog pogrešnog viđanja sveta oko sebe i sebe u tom svetu. Tako da je, ljudi su jedna od boljki, da li je to savremenog čoveka ili je to od uvek, ja bih rekao da je to od uvek bilo u ljudskoj vrsti, jer ta nestrpljivost, a to se ubrzalo i pojačalo možda u današnjem dobu, ta želja za brzim spasenjem, daj odmah sad, nemam ja tu vremena, sad tu godinama da meditiram, daj ti meni nešto to za nekih dana. Instant, da. Ne može to, nažalost, bilo bi lepo da to funkcioniše na tu foru, jer to je zapravo meditacija, ja recimo sad evo kao zadnjih meseci imam taj neki ritam od svakog jutra, čim se probudim umijem se, operem zube, i sednem i meditiram sat vremena, znači nekako sebe vratiš u balans neki, um vratiš u ravnotežu nekako, onda on u toku dana ono radi razne stvari, razmišlja i on polako opet ispada i ti onda opet sutra ujutru moraš da ga vratiš nazad. To ti je slično kao, na primjer, sviraš gitaru i sad ja kao sviram satima, ceo dan sviram gitaru, žice se otpuštaju i ona polako postaje raštimovana gitara, znači ne proizvodi harmoničan ton, onda ja opet moram da sve žice stavim u odnos u kom trebaju da budu, da ih naštimujem i onda je ona u harmoniji. Isto tako je u stvari i um, mislim, mi ga koristimo ceo život i on polako zbog raznih uzroka ispada iz te ravnoteže i to ispadanje iz ravnoteže se manifestuje kao ta u stvari patnja mentalna, mislim nezadovoljstvo, loš osjećaj, down, depresija, šta god hoćeš, nervoza, sve su to različite stvari koje opisuju um koji je zapravo izašao iz harmonije. Ali moram sat vremena, delo je mnogo. Pa ja sam sad smanjio, pre sam 3 sata meditirao. Stvarno, ja sam gledao lika koji meditira, govori da možemo kao da meditira, baš sam imao klip, 3 minuta, kao minut je dovoljan, kao da ako si toliko uspeo da se sediš, kao i to je dovoljno sad, kao. Pa svaka količina je korisna, mislim bilo koje vreme je korisno, ali naravno što više to bolje, mislim u principu što više vežbaš, kao i bilo šta, ako igram tenis, ako sad vežbam 5 minuta tenis, okej, bit ću igrač od 5 minuta treninga, neću biti baš neki igrač. Ako vežbam 6 sati dnevno tenis, onda ću vjerojatno biti malo bolji igrač. Znaš šta mi nikad, izvinite, to je trening. Prekidam, nikad mi nije bilo jasna ta stvar. Šta zapravo ti tad imaš u glavi kad meditiraš? Znaš, slušao sam razne priče o tome, znaš, zamišljaš, ne znam, nebo, vrata, do toga da ne zamišljaš ništa, da nema ničega. Šta je zapravo tu? Da, to je teško, da nema... Znaš, ne znam nikako, znaš, ne znam, i kad bi se odlučio na meditaciju, gledajući klipove, slušajući ono što mogu da nađem na netu, jer sad više, ne znam, ljudi se sve, kako da kažem, teško odlučuju da odu negde, znaš, kola i ta priča, svi su sekte, znaš, ako to već ide, ali recimo, kad bih i odlučio da meditiram, kako izgleda to? Pa ukratko ti u stvari... U stvari, pre nego što bilo što kažem je da postoje različite tehnike meditacije, mislim, i ja se bavim različitim tehnikama meditacije, a pre svega se bavim budističkim tehnikama, a i u okviru budističkih ima različitih meditacija koje su za različite stvari, ali recimo da je osnovna
Meditacija je zapravo da pokušavaš da održavaš pažnju na primarnom objektu meditacije. U ovoj mojoj školi budizma, a i u stvari to je i u svim školama postoji ta ista meditacija, je zapravo da pokušavaš da je tvoja pažnja što duže neprekinuto na određenom mesto, a to mesto je disanje, zato što to uvek imaš, to je potpuno neutralno i onako sve vreme dišeš, znači od kad si se rodio dok ne umreš, to je uvek i uvek tu možeš da se vratiš. To ti je kao neka početna tačka, kao tu se vratiš i ti sad sedneš, recimo, imaš, ne znam, neki rade na pomeranje abdomena, na stomak, kao prilikom disanja, kao se diže i spušta, pokušavaš, znači, da si tu. Ja radim na nozdrve, znači ovde na ulazak, izlazak vazduha, znači zatvoriš oči, sedneš opušteno, prava su ti leđa, evo, ovako, i, znači, kreneš da pratiš udah, izdah i u početku shvatiš da to ne možeš da radiš duže od nekoliko Ja ne mogu ni sekundi. zbog devijacije. Hvati onda stomak, Da. možeš da, da menjaš kao. Tako da, onda ljudi, ne znam, početnici krenu se nerviraju, onda ih to frustrira, kao pa počinju suviše da se Pa dobro, naprežu, jeste kad se napežeš, što je da. potpuno pogrešno, to ne treba da radiš. Jednostavno, to je neki proces koji ima neki svoj razvojni tok. Znači, u početku ti, znači, kao zažmuriš, kao posmatraš disanje, to bude 3, 4, 5 puta, ali kad kažem posmatraš disanje, to znači radiš samo to. Znači, čim ti kreneš da misliš, jao, da li sam ugasio svetlo u kupatilu, da li sam zaključao vrata od auta, Prekinuo si jao, meditaciju. sutra imam bitan sastanak na poslu, ti si već ispao si iz meditacije. Znači, Da, da, da. ali to je normalno, to, mislim, i ja ispadam, i meni se to dešava posle skoro 10 godina svakodnevnog meditiranja. A to je jednostavno, takva je vežba. Ti kao kreneš, onda ti u jednom trenutku primetiš da u stvari razmišljaš o nečemu iz prošlosti, iz Da čovek i ne budućnosti, o primeti, nečem da viš, drugom, da. onda bez neke osude samog sebe da nešto radiš, hoćeš samo napustiš to razmišljanje, a napustiš ga tako što vratiš ponovo pažnju na udah, na nozdrve, udah, izdah i tako milion puta, zavisi do ono koliko dugo sediš, možeš to da radiš 5 minuta, znači, mislim, ja sam krenuo s 5 minuta. Tih prvih 5 minuta mi je izgledalo kao 5 godina, mislim, i imao sam sve te već opisane početničke manifestacije, to da se nerviram, čekaj, kako je moguće da ne mogu, ne znam, 15 A sekundi jeste da teško, radim samo da. jednu stvar, nego moram da kao razmišljam. Mislim, ti ne možeš da zaustaviš um da razmišlja. To je njegova priroda da on razmišlja. Ali ono što možeš je da ne pratiš te misli, jer one, takođe, kad bi sad to kao slow motion u filmu, kad bi to užasno usporio i gledao frame by frame, ti imaš početak nekog razmišljanja, znači imaš tu neku prvu misao, onda ona kreće dalje da se razvije i da se uvećava. I sad ti u nekom trenutku, ne znam na kom frejmu, primetiš da si upao u taj neki film, to je virtualno, to Da. ne postoji, to postoji samo u tvojoj glavi, ti kao nešto razmišljaš. Ti primetiš i kao, nisam tamo da treba budem, doviđenja, ne zanima me to sad u ovom trenutku, vratiš se nazad i, kao što rekao, tako 100 puta ili milion puta se vraćaš nazad. Sad, što više vežbaš, pomera se ta granica kad ti primetiš da si ispao iz primarnog objekta meditacije, to jest udah, izdah, i jel da postaješ veštiji u tome, i onda možda posle, ne znam, 15 sekundi primetiš da ulaziš u neki film i kao onda se pozdraviš sa njim, čao, vidimo se kasnije, i vratiš se. A u početku to vrlo često bude, ne znam, ja kad sam počinjao to, pa mislim sedim 10 minuta i 9 minuta razmišljam o nečemu, ali okej, moraš da imaš tu neku vrstu upornosti i u principu
relativno brzo ti primetiš pozitivne efekte svega toga i onda ti više ne mora niko ništa da ti govori. To je ono što sam ti malo prepričao. Ti na svom iskustvu znaš koliko to tebi u stvari znači. Mislim, meni više nego bilo šta drugo. Tako da, čim dođeš do te tačke da osjetiš, onda ti to da još ono nekako više energije i poverenja i kao onda samo jednostavno nastavljaš dalje. Jer to, teško je to, ne znam, jedan dan meditiraš, pa tri dana ne, pa dva, mislim, nema ništa. To kao sad kad ti, ono, se vratim opet na lekove, da. Mislim, odeš, imaš, ne znam, neku bolest za koju moraš da piješ antibiotik i sad ti kao popiješ jedan dan, pa tri dana ne, pa ja, kao čekaj, daj sad popijem još jedan, mislim, to da. Jednostavno... nema ovaj efekta i onda ljudi zaključe, ma nije ovo za mene, ovo meni to ne radi. Mislim, ne radiš kako treba, pa onda ne možeš ni da zaključiš. Mislim, ja također mislim da verovatno ima ljudi za koje to nije. Mislim, ja ne znam kog razloga. Ali da bi znao da li je nešto za tebe ili nije, probaj prvo neko vreme da to radiš kako da. Treba, znači da ti neko objasni na pravi način kako da ja sam radi. Najbliže što sam bio tome, u jednom momentu sam upisao bio, nekom će to biti smešno, ali ono, teo sam nešto oprobam i onda sam čuo, neko mi preporučio taj Chi Chuan, što mislim, je kombinacija pokreta da. Isto, disanja, da, pravi nogi. Taj Chi nije loš, da. Da. I nisam uopšte uspevao da svoje misli i da uopšte da se snađem u celoj toj priči, da zapamtim pokret, da usput dišem i da ne mislim ni pa na šta. Pa to ti je opet nestrpljenje, znaš, nisi dovoljno ne, čekao. Znaš ti kakve su moje misli, kod da. Mene... Pa kod svakoga su, o tome se radi, znaš, mi ne znamo to, to da. Ti niko ne kaže, ali ti, to je u stvari kod svakoga je to, da. Samo su druge misli u pitanju. Pa nije čudo što smo šizofreni s tim, što smo agresivni. Pa svi su, to je ono, mislim, ono, jedno mi je jedan učitelj rekao, mislim, na englesko kao basically we are all born crazy. Mislim, mi smo u stvari takvi ljudi, smo da, rođeni. Da, mi smo ludi rođeni. Sad, ono, neko to ni ne primeti i ostane lud do kraja, neko primeti pa počne da radi nešto da bi se malo da mu bude bolje. Kao ona, kao to rekao, ne mogu sjetiti sada, ne postoje zdravi samo nepregledani, ja. Da. U ovom mentalnom smislu sada. Da. Pošto zaista primećujem da sada narod, ajde da kažem i to tvoje, nestrpljiviji i agresivniji i prosto niko više nije skoncentrisan, niti koncentrisan na bilo šta. Da. I stvarno jeste varijanta kao u Canetove pesmi, ono, hoću sad i hoću sve. Da. I bukvalno ja sam jedan od tih. Ja tražim se, ali nekako nemam strpljenja dobro, da nešto dovedem da, do kraja. Ima neki ono svoj životni put i mislim jednog dana ja verujem da svi ćemo se nekako naći. Možda ne u ovom životu, ali tu ne. Veruješ stvarno u reinkarnaciju? I... Ne, ja ne verujem u reinkarnaciju pošto ne mislim da ima šta da se reinkarnira, ali to ako sad uđem u to temu... Ne, ajde, zašto? Sve je to super. Kao onda tek ono tema, kao to je najteži deo budizma, da shvatiš da u stvari osoba ne postoji, ličnost ne postoji. Jim Carrey je pričao o tome, to je, pa da, to je ta iluzija o kojoj budizam priča. Ja sam baš skoro stavio na Facebook, ima jedan super naučnik koji priča da mislim, on uopšte ne priča o budizmu, ali zapravo priča isto to, da mislim kao da smo mi, u stvari sebe treba da živimo kao koloniju miliona ćelija koje su u stalnoj promeni, stalnom obnavljanju, znači ti kao i fizički, a naročito mentalno, apsolutno nisi isti kao, ajde da kažem, pre godinu dana, a tek pre 10 godina ti nemaš ni jednu ćeliju istu, to su sve ono kao nova, ona kopira ovu od pre, ali je nova i to je taj neki stalni proces promjena. Također o umu da ne govorim, to je to neko poređenje kao sa rekom, ti sad gledaš reku, tebi izgleda da je to ista reka, ali to je svake sekunde u stvari druga voda tu protiče, tako je i naš um. I onda mi pogrešno zaključujemo da tu postoji zapravo neka osoba, ali u stvari ličnost, ja, ego,
To u stvari je iluzija, to zapravo ne postoji, ali to ne vredi ovako ja da ti kažem, sad da. Ono to ni ne treba neko da veruje ovo što kažem, nego to moraš da u stvari posmatraš, pošto meditacija je između ostalog i samo posmatranje, u stvari ti organizovano ne radiš ništa drugo nego samo u stvari gledaš taj um kao sa neke tačke nekog nezavisnog posmatrača, kako on ulazi u ljutnju, u bes, u sreću, u ovo, ono, ali se ne identifikuje što tim ono stanjima. To ti je kao, ne znam, um ti je kao ovaj, um i svest, svest u stvari posmatra um, kao na primjer da zamisliš da je nebo svest. A imaš to tu raznih vremenskih ono, pogoda i nepogoda, nekad je nebo oblačno, nekad pada kiša, nekad pada sneg, nekad je vedro, ali to je sve stalno u promeni. Ali mi pravimo tu neku grešku, tu kao kako uopšte nastaje ego, mi ovaj, kad smo mali i kad rastemo, ono, mama ti kaže, jao, ti si nevaljao, ti si bezobrazan, i onda ti kao ugradiš, praviš jedan totem mali, aha, ja sam bezobrazan, da. Zalepiš to i polako i onda ti počneš u stvari da veruješ od tih nekih refleksija kako tebe drugi ljudi vide, ti počneš da praviš taj neki virtuelni totem i kažeš, ja, e, to sam ja u stvari, ali to nisi ti, to su ti u stvari drugi u stvari davali neke etikete i ti si ovaj, poverovao u to i onda kasnije počneš da kreiraš svoje ponašanje, aha čekaj, ja sam ovakav, ja sam gila iz orgazma, ja sam tvrdi roker, ja nikad ne slušam narodnjake, ja... i tako dalje, naprimjer, kao ne, imaš neki, zalepljen si za neki koncept o samom sebi, da, koji da, u stvari da. Je totalno virtualan. Eto, odlično što si pomenuo, sam to pitao Raleta Milenkovića, koji takođe je jedan mudar čovjek, ovaj, i baš sam ga pitao, šta bi se desilo kad bi odbacili sve ono što su nas učili roditelji, čime su nas plašili roditelji, što su nas učili profesori, nastavnici, društvo s kojim smo provodili vreme, kad bi sve to odbacili, ko smo onda? Pa to, da, mi smo to zapravo i skupina, da uradimo. Mi smo zapravo da. Skupina svih tih mišljenja, uticaja, da. Tako? Tako je, to je i zadatak meditacije. Ti ne treba, ti ne treba ništa da postigneš i nigde da stigneš u meditaciji, ti upravo treba da odbaciš višak, to za čime ti tragaš je već u tebi, samo je zatrpano gomilom takvog đubreta, kao što su različiti koncepti, koje smo mi podsvesno ono primali i identifikovali se sa njima i onda posle kasnije počeli to da uzimamo kao nekakav model, a ok, ja sam ovakav, ja onda, ja, šta bi ja sad trebao da uradim, i onda uradiš nešto po nekoj ideji šta si ti, a zapravo nisi došao do suštine ovaj, šta si ti, nego si u obmani, u iluziji zapravo. Da, još si dalje zapravo onda od toga. Pa da, da, i onda to u stvari takođe je razlog za tu mentalnu patnju, jer mislim, ono, radiš nešto što je zapravo neprirodno i što nije istinito. Ali ja verujem da je to kao, da je istina. Možda je to jeste neka simulacija neke stvarnosti. Znaš, kao ja verujem da ja želim da radim ovo, da pričam sa ljudima i da pronalazim, usput slušam zanimljive priče, usput učim sebe, a to je neko drugi gleda. A zapravo, otkud znam da li zapravo ja to želim ili to možda neko drugi očekuje od mene, a ja sam to prihvatio. Pa da, to znaš, treba... Ne mogu da razlučim to. To mora svako sam sa sobom ovaj, da postavlja ta pitanja koja si ti sad stavio, to u stvari zapravo radiš u meditaciji, pošto si ti... To, mislim da sam ti to i pričao, ovaj... onda kad smo radili emisiju, da je to neko poređenje šta je meditacija, ti ne možeš sad u ovom stanju uma u kom smo ti ja sad trenutno ili veći deo dana da dođeš do tog odgovora, zato što je suviše misli, to je kao, ne znam, zamisli neku ono čašu i sad ovde da staviš blato u ovu čašu i sad ovako ga promičkam i to će da bude veoma mutna i blatnija voda i sad ti treba da vidiš kroz to, ne možeš da vidiš, pošto stalno mučkaš i to je mutno, blatnjavo. Šta moraš da uradiš? Moraš da
staviš ovo ovde da stoji na jednom mestu da se slegne. I da mu daš malo vremena da, i ono će da se slegnu, sve te misli, to je meditacija. To će da se slegne i onda će voda postati providna i onda ćeš tek moći da vidiš. Jedino u tom stanju ti se oslobađaš tih viškova o kojima smo pričali, koje imaš u svom umu, i onda tek možeš jasno nešto sam da zaključiš. Ne da ti neko kaže pa ti to da veruješ, nego i ono... Ne treba verovati nikom, mislim, možeš ono uslovno, donekle, kao da... Kao, okej, ti mi to kažeš, ja kao, dobro, možda jeste, ali možda i nije to tako ko što ti pričaš, nego, mislim, dok ja sam to ne proverim, ne bi trebao čovjek nikom da veruje. To sam doktorirao, ja sam skeptik inače. Tako je, treba biti skeptik. Po prirodi i sve dovodim u pitanje, što ume da bude problem nekad, znaš, ume da bude problem, teško je živjeti s tim. Neki ljudi olako veruju i prihvati sve što im se servira i kaže, a ja ne prihvatam ništa, što je baš sušta suprotno svemu tome i volim da preispitujem sve. Zapravo ne verujem nekad ni samom sebi za neke osjećaje, možda sam samo ushićen, ne znam, uzbuđen, pa želim u ovom momentu to, kao dete, znaš, kao, hoću sad to, zapravo izigram se s tom igračkom i pustim je. Pa ljudi idu uglavnom linijom manjeg otpora, znaš, često donosimo te odluke da bi u želji, da bi pobegli od neprijatnosti, različite vrste, ali ne možemo da pobegnemo od svih neprijatnosti, ili strahova, ili tako nekih stvari. Nekad je jedini lek u stvari da se okreneš prema nekom strahu i da prođeš kroz njega. To je jedini put da se oslobodiš. Što više ti bežiš, on je sve vreme iza tebe. I neprijatnost, i strah, i ne znam. I onda mi na osnovu toga, kao da povežem s ovom pričom, da neki ljudi kao rade sve što im kažeš, i jednostavno kao, ma tako mi lakše, ne mogu. Ne mora različiti, da. Svađam, sad se raspravljam s nekim, ba valjda je to tako, da, valjda je on pametniji i tako dalje. Tako da, to je po meni ono pogrešan način hodanja kroz život, mislim da je... Pa naravno da jeste, pa ne bi ništa u nauci bilo izmišljeno da nisu ljudi dovodili u pitanje... Tako je, to je ono put progresa je u stvari postavljanje pitanja da li je to zaista tako ko što ti meni pišeš i možda i nije. Tako da to uvek mislim se treba držati to priče. Ja sećam Ćaletom oko koje mrzeo kad se ja pitam, pošto je on bio religiozan, i nije volao da dovodim u pitanje bilo šta vezano za to, jer to je tako, kao... Pa dobro, takve su teističke, nema tu sad ti da, ili veruješ ili ne veruješ, ne moš ti sad... Ali ja sam volao da filozofiram o tome. Pa ne, to onda idi u budizam. Ja sam takav za sve, pa ja mogu da filozofiram i o budizmu, znaš, jer ne veruješ, i tu ima mnogo pitanja koje... Ali u budizmu je to poželjno, u budizmu se to traži upravo od tebe, da budeš takav... Znaš, kao, ne postojim ja, brate, pa šta sam onda ja ovo ovdje, kao skupa Toma, okej, ali taj skupa Toma se zove i molekula i šta god, ćelija, zove se Darko Mitrović. Ali jesi ti izabrao to ime i prezime? Pa nisam. To ti je dodeljeno. Ali se vidimo u gledalu. Tako što da ti ne vidiš to što vidiš, ali onda ti tumačiš šta je to. E, tu je kao ono, taj glitch i tu dolazi. Jeste glitch, da. Kad ti kreneš da tumačiš šta je to što vidiš. I u stvari... pogrešno zapravo zaključuješ, kao da je to jedna nepromenljiva, uvek ista osoba koja ne zna više što radi, to je pogrešno zaključeno. Pa dobro, trudim se da u nekom smislu evoluiram, znaš, da negde se ipak krećem za moj pojam napred, možda to nekom nije, meni jeste, znaš, kao, više me ne zadovoljava da radim ono što sam radio sa 18 godina. Apsolutno. Kad sam duvoletak ispred kreca. Pa zato što ti nisi taj od 18 godina, taj više ne postoji. Sad to, u stvari, zapravo je, ne postojiš ti ni isti takav kao kad sam ja ušao u ovaj stan i kad smo počeli razgovor. Ni ja, ni bilo ko. Samo što je to nama teško da pojmimo, mislim, ono to. Ali ta promena je veoma brza i toliko je brza da ti to ni ne primećeš i jednostavno ni ne gledaš
u tom pravcu da bi obratio pažnju na tu konstantu. Jedina konstanta je promenljivost, u stvari. To je jedino na šta možeš sigurno da računaš. Da, kao sve je u stalnoj promeni. Tako da ne postoji ni jedna jedina stvar u ovoj dimenziji koju naseljavamo, koja sve za čije postojanje su potrebni određeni uslovi, sve je ono podložno promeni. Znači, pošto će se ti uslovi promeniti, onda će se promeniti i outcome, kao rezultat toga. Da. Tako da, to je taj zakon promene koji je u stvari vrlo bitan, ali to isto opet jedino možeš da primetiš, spoznaš i prepoznaš u organizovanom posmatranju sobstvenog uma. Mi sad ovo pričamo, ovo je sad, mi tu grebuckamo po nekoj površini. To su sve teorije, kao ne, to sve može ovako, može onako. Ali tek onda kad u stvari ono malo kreneš da zaroniš, onda u stvari ti sam dolaziš do određenih iskustava i onda niko ne mora ti kaže to jeste tako ili nije tako, pošto ti si ga nekako instinktivno osetio na svom, to neko svoje iskustvo i možeš da prepoznaš da je to tako. Sad ti si malo dete, ja ti kažem ovo je ringla, vrela, kao nemoj sine da pipaš ovo, opet ćeš, ti se kao, možda jeste, možda nije, ali onog trenutka kad pipneš tu ringlu i opečeš se, više niko nikad ne mora da ti kaže nemoj da pipneš to, ja dobro znam da je ringla vrela kad je uključena i kao ne potrebe više da je pipam. To je ono spoznaja na ličnom iskustvu. A moram da te pitam, kad si već počeo tu temu, doduše sam već shvatam zašto si napravila stvar, ja ne postojim. Pa ne, to je, ali je... Da, ima malo, ali da. Ne, ima ja ne postoji, veze s tim, ali to je u stvari, jer ja kad sam i otkrio budizam, ja nisam imao fazu da sam otkrio nešto novo, nego da sam... Moj glavni prvi utisak bio, pa ja sam ceo život u ovom fazonu. Mislim, nisam sve to znao, ali kao, nisam ni znao da ovo postoji kao grijat. Znači, ja sam već i instinktivno išao ka to. Pa dobro, i to je neko znači. A nego sam teo te pitam, a šta ko je možda i opasno čeprkati po svom umu? Možda smo i napravljeni tako da neke stvari nam je lakše da zakopamo duboko u neke tamo mračne hodnike, ne znam, ja, našeg mentalnog bića. Pa ja mislim da u principu može biti opasno za neke ljudi koji su već imaju neke predispozicije ka nekim nestabilnim mentalnim stanjima, da ne kažem bolestima, ako već imaš neke razvijene mentalne probleme i to, onda svakako bi to trebao da radiš pod nadzorom neke veoma iskusne i obučene osobe ili nekakvog učitelja. Mislim, svakako nije loše da ti ne bude YouTube baš jedini učitelj, mislim, nego da malo probaš da nađeš nekog ko, kao živog čovjeka s kojim možeš da postaviš neka pitanja i da dobiješ odgovore. Tako da jedino u tom slučaju mislim da može biti. A inače, za svakog ko je zdrav, normalan i mislim, da kažem, nema ih puno, mislim, ali... Pa, dobro, mislim, ja ipak mislim da ih ima puno, samo što nisu počeli se baviti. Pa, to je tačno, ali svi sad pričaju, znaš, pošto i kad sam radio na radiju i vamo, često sam pričao o problemima s kojim sam se ja susretao, što je onda izazvalo otvaranje kod drugih ljudi. Otvoreno sam pričao o depresiji i anksioznosti. Da. To je najrasprostanjenije dve ono... Da. Nemo kažem, to nisu poremeće i to su neslaganja neka koja postoje. Da ne misle ljudi koji imaju to da su mentalno poremećeni i tako dalje, da nešto nije u redu s njima zapravo. Nego problem je okolina što ne može da prihvati to. Znaš kako u Srbiji? Srbija je dalje sredina koja obožava poštara, pandura, učiteljicu i nosi 100 grama kafe. Znaš, i sramota je da ti policija zakuca na vrata, sramota je da ideš kod psihijatra, sramota je da se obratiš bilo kome i da kažeš da imaš problem. I onda kad sam ja to otkrio, bio u programu, gomila ljudi se valjda ohrabrila time. Bilo je oni koji su naravno govorili, aha, ti si lud, oni štupiru prstom, to su budale. I onda sam shvatio da je zapravo to problem
kojeg se mi ovde kao stidimo, a veliki broj ljudi mi piše i dan danas dobijam ta pitanja, ja ne znam da im dam odgovor, ja mogu da im kažem način na koji se ja borim s time, da sam prihvatio neke stvari kao deo svog bića i da sam to shvatio kao deo sebe, ok, nekad sam tužan, nekad dobijem napad panike, to prođe i tako dalje, nekako možda naučiš da živiš, ukoliko, dok ne dođe moment da to totalno pobediš. Možda su pa ti ne, potrebni, ne, znaš. Neće nikad doći moment da ga totalno pobiješ u ovoj dimenziji. Ovde ne, da. Jo, mislim, da. Ono, kad to kažemo, da malo razjasniš šta mislim, nikad neće život biti med i mleko. Mislim, to ne postoji, mislim, znaš, ono, uvek ima tih nekih spoljnih faktora koji utiču na tvoje raspoloženje ili mentalna stanja, da li si euforičan, da li si depresivan. Da. I ti na to ne možeš da utičeš, ali možeš da utičeš kako ti reaguješ na to, ali to je opet stvar vežbanja, ne možeš odlukom, sad ću ja da utičem kako ja reagujem na stvari, mislim, i ja, posle, evo, skoro 10 godina veoma aktivne budističke prakse, takođe, ono, vrlo često se nađem na udaru tako nekih situacija koje ne mogu da iskontrolišu, ono, nešto me iznervira i ja pobesnim nešto, ali pomak je u tome što kad bi se to desilo, na primer, ta neka spoljašnja stvar koja utiče na moje raspoloženje, mene bi to nekad, ono, to bi me izluđivalo, to bi se vuklo satima, možda bi me i koji dan držalo to stanje, a sad već ono kao, desi se da imam taj udar i opet tu neku potpuno neadekvatnu reakciju na to, ali se priberem ono, kao, da, čekaj, dobro, stani, kao, nije to tako kao što ti se učinilo na prvu loptu, Drugo, ovo sve što si pričao, okolina, kako reaguje, kako ovo, ono, to je takođe veoma vezano sa egom. Mislim, ego hoće da ga svi vole. Ne mogu svi da te vole, ne mogu svi da te razumiju, ne mogu svi da misle da si ti super tip i ono, to jednostavno moraš da prihvatiš, ono, pošto imaš pogrešno, ono, pogrešne si zadatke sebi zadao u startu, kao ti hoćeš da si prihvaćen, pa to niko na ovoj planeti nije prihvaćen od svih, ni ovi veliki religijski učitelji, ni, ne znam, najveći sportisti, evo ti naš najveći sportista, Djokovic. Ono, da, ono, pa gledam, mislim, ja ne pratim sport, ne, ono, niti gledam njegove mečeve, ali gledam te reakcije, ono, kao odjednom ga svi obožavaju, onda odjednom ga svi mrze, svi ga pljuju i tako da, to je jednostavno nešto što je, da kažemo, relativno normalno u ovom svetu u kakvom živimo i treba jednostavno da prihvatiš da ti ne možeš da kontrolišeš svet oko sebe u tom smislu da sad kao objašnjaš ljudima, kao, pa što vi sad mrzite mene ili što mrzite ovoga, pa kao nije, on je u stvari super. Jednostavno se ne baviš time, to kao to je neko besmisleno polje delovanja na koje, znači, ne možeš da utičeš, kao, zašto bi se bavio nečim, ono, kao, kako ja sad da skočim sa ovog 8. sprata i da poletim, pa ne mogu da poletim, neću ni da pokušavam, znači, da se bavim takvim stvarima, treba da, znači, to je još to odbacivanje višaka, kao što su ta neka pogrešna gledišta, da treba da se dopadnem svima, da, ne znam, treba da utičem na druge ljude, da oni promene mišljenje i tako dalje. To, takođe je deo tog nekog rada na sebi, da, radiš ono gde ti možeš da radiš, a to je, relativno ograničeni, ali zapravo najbitniji deo, tvog bića kojim ti možeš da se baviš. A ovo ostalo, jednostavno, ono, ma bo, mislim, baš me briga sad, ono, kada ću se bavim sad, kao šta neko misli o meni ili ne da. Znam, da li misli ja sam... Ne, teo sam da kažem, u stvari, da ljude sramota, da priznaju da je problem postoji i da je u redu da ga rešavaš. Pa to su samo promenljiva neka stanja uma koja su sve normalna, ne može, niko se ne osjeća fantastično sve vreme, 24 sata dnevno, 365 dana sam kao, wow, što mi je dobro, kao... To je samo na Instagramu, bro. Kao, to ne postoji. Ima na Instagramu. može neko se folira ili da se pretvara na to. Da. Jednostavno, prirodno je, okej je da ne budeš okej non stop, mislim, da. Ono, znači, to je jednostavno prihvatiš, to je
Takođe, jedno od tih prolaznih stanja kroz koje um prolazi kroz život i da si depresivan i da si euforičan i da si ovo kao... Problem je što se svest identifikuje s tim stanjem i kaže ja sam depresivan, ja sam srećan, ali nema ja, nije ja, nego to je u Nego ovaj stvari, tamo ogledalo. ne, ti vidiš to stanje, ali to nisam ja, ja vidim tu tvoju belu majicu, ali nisam ja ta tvoja, ja vidim ovaj mikrofon, ali nisam ja, ono, ne mislim ja da sam ja mikrofon, mislim, ono, Da, bilo bi glupo. bilo bi glupo, ali mi to stalno radimo. Da. Jednako je glupo da misliš ja sam depresivan ili ja Da, sam da. srećan, ja, to su, ono, vremenske prilike, ono, ti si nebo, ti si, svest je nebo, ti si uvek isti, A čekaj, a ako sam ti dobro razumeo, znači onda ne postoje osjećaj sreće. postoje. Postoji. A ko je onda srećan, ja ili... E pa, mislim, postoji Ko? osjećaj sreće, ali on nikom ne pripada, ti ga samo registruješ, ti ga vidiš, ono, mislim, ono, kao, postoji razmišljanje, ali ne postoji onaj koji razmišlja. Postoji proces. Postoje različiti procesi koje svest registruje, ali mi se identifikujemo, mi uvek kažemo ja razmišljam sa to, ja mislim da to nije ono, to kao na primjer, evo da ti prebacim sa razmišljanja, što je teško shvatiti da postoji razmišljanje, ali ne i onaj Da, koji imagine da razmišlja, razmišlja. postoji kiša, a ko kiši, ko je taj što, postoji vetar, a ko je taj što vetri? Mislim, to je proces, ono, izazvan raznim akcijama i reakcijama, kao i kiša, ono, da ne ulazi sad u fiziku i kako Neko će nastaje. reći stvoritelj, neko će Dobro, da, reći može neko da kaže stvoritelj, da, stvarno, oblaci, kondenzacija, da sigurno već, neko da. veruje u to, ali, postoje jednostavno, ono, ti prirodni procesi, mislim, to bi mogli da svedemo i po to osjećaj sreće, Da. zadovoljstva, nezadovoljstva, depresije, ili svega toga, ali zapravo nema vlasnika toga. Ne, po to su samo, ono, kao što smo i mi, nema osobe, nego smo mi skup procesa, kao, na primjer, ti si čovek, ja sam čovek. A šta je to čovek, u stvari? Ili, na primjer, ajde da prebacim, postoji automobil. A šta je u stvari, koji je taj deo u automobilu koji je automobil? Sad, ovi neki koji veruju u postojanje trajnog sopstva ili, kako se to kaže, duša, bi rekli da je duša suština i mnogi ljudi veruju u to. Ali, ako se opet vratim na ovo, šta je u stvari auto? Auto je skup raznih delova, mislim, tako smo i mi Da. ljudi, isto kao auto, skup raznih, ono, što, ono, materije, što ne materije. Mi smo jedinjenje, ali ti ne možeš da izdvojiš, nije, ono, nije ni volan auto, nije ni točak auto, nije ni sedište auto, nisu ni klipovi, mislim, sve to zajedno jeste auto. Ali tu sad postoji taj nivo konvencionalne realnosti sa kojom ljudi jednostavno, mi moramo tako, jer ja ne mogu da ti objašnjam da si video, ne znam, vreću mesa, dlaka i kostiju koja je prošla ovde, nego ti ja ti kažem da si video peru kako je prošla ovde. Znači, moramo da imamo jednostavniju komunikaciju, pa, znaš, onda mi Dobro. kažemo auto kao Žika, Mile, Pera, ali je, Da. mislim, sad je tu problem što mi zaboravimo da je to takozvana dogovorena stvarnost. Mi smo se zbog komunikacije i jednostavnosti, mi smo se kao prećutno ili ne prećutno, postoje Srbi, postoje Hrvati, postoje Japanci, ali u stvari ništa ne postoji od toga. Postoje ljudska bića, ako hoćeš već nešto, kao, mislim, po ono. Da. Ali ljudi su tu sad kao napravili neke granice, napravljene su neke nacije i sad su se neki preterano uživeli u to, kao sad mi smo Hrvati, mi smo Japanci, mi smo Indijanci. Da. Ali to je ono, to preterano uživljavanje u tu dogovorenu stvarnost, to ono kao neki nivo koji jednostavno mora da postoji, ne A moram da te mislim. pitam, a ko je dogovorio to? Ko je napravio taj skup delova o kojem si pričao malo pre, pa mi postojimo.
Znači, ovaj... Niko nije, napravili su različiti procesi koji su doveli do toga. Kako je, nemogući da je sve ovo kao jedna velika slučajnost. Pa nije slučajnost, ne, nije, ne bih rekao, mislim da je slučajnost, nego jednostavno, ko je napravio drvo jabuke, mislim, napravilo ga to što je ona prethodna jabuka, da ne idem sad do sada, to je nesagledivo, da, je i ranije, da. Ali ono, znači, postoji akcija, znači, jabuka je sazrela, već je počela da truli, otpala je ovaj, na zemlju, to su znači sve neki procesi prirodni, zemlja se otvorila, upalo je seme jabuke u zemlju, proklijalo je, izrasla nova jabuka i tako u nedogled, ono, znači ono, onda ona sad akcija, reakcija, pa onda reakcija, akcija na tu prethodnu reakciju i ono, mnoštvo takvih procesa prirodnih koji su doveli do toga, tako je i to ti je, ono, ne znam, ko Darwin, ko evolucija, mislim, ono, kako je nastao čovjek, kako je nastao život na zemlji, kao, ono, Bigger Bang u kosmosu i onda su se ispretpletale akcije i reakcije na to, ono, mnoštvo toga, mnoštvo različitih procesa koji su povezani jedni sa drugima i koji utiču jedni na druge i proizvode neke nove procese i tako dalje. Tako je nastao i čovek ili ovaj, to što si me... Ako se ne vezamo previše ni za jednu religiju, filozofiju i tako dalje, ovaj, postoje te neke tvrdnje nekih, pa i naučnika, ne pa i, nego naučnika uglavnom, da su svi ljudi povezani. Pa jesu. Da, da. Zapravo, što opet se poklapa i sa nekim teološkim učenjima, ovaj, naš, da, jesu, nauka i teologija su vrlo bliske u nekim stvarima, negde se vrlo sudaraju, da, razilaze, da, ali negde se vrlo pronalaze, tako da sam baš čitao jednu knjigu koja je govorila baš o tome, da, da su svi ljudi zapravo kao jedan organizam zapravo. Pa ne koji, samo ljudi, znaš, nego i biljke i prirode. Da, da, naravno, i ono što zovemo prirodom, da. Mislim, znači, mislim, mi ne možemo jedni, ono, ako nestanu pčele, ode, jeste, sve, gotovo živo, ono, da. Čao, civilizacija, da. Da. Eto ti samo jedan, ono, primer. Znači, sve je povezano, ali mi to također ne vidimo, jer to nije deo svakodnevne komunikacije i konvencionalne realnosti ili jest, dogovorene realnosti. Znači, i onda ti to, kao znaš ti to negde, ali u stvari više i ne znaš, pošto i ne gledaš u stvari u tu stranu i postao si zarobljenik te dogovorene stvarnosti i onda to je ono ko sad, ne znam, more kao i talas udari u stenu i odjednom se rasprši milion ono malih kapljica i sad ta kapljica odjednom pomisli, ja sam jedinka, ja sam sam za sebe, evo me kako letim u vazduhu, vidiš što sam super, i onda se samo ono vratiš i opet si more, mislim, tako da u tom smislu, ovaj, tako je i ceo ta ovaj, energija, postoji, da, energija u stvari, mislim, bez te energije, to je u stvari, um je zapravo tako, ono, zapravo, možemo da kažemo takođe energija. Da. Koja pokreće ovog robota, mislim, da, da, da. Vreću mesa, kapiru. Da, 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 kapiru. Ovo, ne, kad te slušam, jasne su mi neke stvari, i, ali pazi, ako malo pre si rekao, ima neki koji veruju dušu, neki to nazivaju energijom. Znaš, ljudi različito razvijaju iste stvari. Da, znači, da, jeste, da, mogu da budu samo... Veruš da postoji smrt u tom smislu konačnog kraja, ne, ili kao nekog... To je samo promjena. Neke energije koja... Pa to je samo promjena, ne postoji, mislim, nije ono, ne, opet ne... Ti ako veruješ u smrt, veruješ da postoji i ja, ali pošto ja ne postoji, nema ko ni da umre, nego samo dolazi do jedna malo drastičnije. Mislim, dobro da znam to da kaže mojima da me ne sahranjuju. Pa ne, to nema veze s tim, to je sahranjivanje, to je to konvencionalna realnost, ali ti si nastao iz nekih elemenata, ono, rekli bismo, zemlje, vode, vazduha i vatre, mislim, ono, i ti elementi su se u jednom trenutku
ono, sklopili u neko telo i trajali su neko vreme i onda su se opet rasklopili, ono, vratili se šta su i bili i onda će opet da se sklope u neko drugo što se tiče materije, kako pričamo da, o materiji. Da, da. A energija je neuništiva, mislim, ono samo menja oblik, prelazi iz jednog, ono, iz jednog pakovanja u drugo i tako da, dalje. Da. Tako da, ovaj, zapravo, to je opet ono što si je pitao o reinkarnaciji, ne postoji, ja sam rekao, reinkarnacija to je u stvari termin koji je iz hinduizma, hinduisti također da, ovaj, veruju da postoji to neko trajno sopstvo, znači to neko ja koje je nepromenljivo, da nešto, budisti ne veruju u to, oni misle ovo što ja u stvari sad tebi pričam, da to ja zapravo je iluzija. Čekaj, znači, u Tibetu su budisti? Da. Pa oni veruju u reinkarnaciju i to... Ne, oni to zovu preporađanje. To je sad pitanje terminologije. Ima i kod nas, ne zove se reinkarnacija, ne postoji kao sudbina, nego Božija volja, ima malo igre tim... Da, ono, dobro, da, ima i različitih termina, ali u principu ja, ono, ovaj, kako ja to ovaj, vidim je... reinkarnacija je više termin da znači to neko ja, taj isti se u stvari kao ponovo rađa, kao u nekom, ali to on u stvari nije baš isti, to je sad, evo ti kao opis, na primjer, imamo ovde dve sveće, jedna sveća je ugašena, druga je upaljena i ova sveća, na primjer, dogori skroz do kraja. I ja sad uzmem ono na samom kraju tu sveću, uzmem je i upalim ovu sledeću sveću. Jel to sad ova sveća druga, jel to isto ova sveća? Nije. A da li je ova sveća uticala da upalim drugu? Jeste. Znači to je energija, ja sam preneo energiju plamena na drugo gorivo. Znači ono, znači energija je samo preneta na nešto drugo, ali to... Ovaj, jeste ova energija inicirala ovu, ali ovo je, sad možemo reći da je neka druga sveća, tako da ovaj, nije to isto to ja koje je bilo nekad, ali ima elemenata, ovaj, kao pa se ne znam, neki ljudi zaista sećaju nekih svojih ovaj, prethodnih života i tako dalje. Čitao sam Kivu, davno sam čitao, nemoj sveti kako se zove. Ali je bilo tih varijanti da je devojčica se setila doslovce gde je živela, gde se šta nalazi i tako dalje. Da, ima toga, to već su i naučnici, ovaj, valjda, čini mi se da to valjda nije sporno, mada sigurno nekom bi bilo sporno, ali ovaj, ljudi postoje koji su u stanju da se sete tih. Malo je ezoterična ta priča, ali ovaj, s obzirom da je ovo sve saznano od materije i duha, a najmanje znamo o duhu, mi ne znamo o svom duhu, ovaj, zapravo i biću, a ne sad o nekoj devojčici koja je bila urođena u Indiji pa se rodila, ne znam, posle gde god, nije bitno, u Japanu, nije bitno. Ovaj, sve u svemu, razmišljam ovaj, koliko tu zapravo priča sličnih ima i zanima me isto jedna stvar. Ajde, mislim, to ću sigurno pitati, jednom ću zvati i nekog teologa, sveštenika, baš me zanima ta njihova, ne njihova, nego ta priča o tome, prvo, sve religije sveta govori istu stvar. Da ne činiš nikome zlo, zapravo, da se negde posvetiš svoje duši, da ne... Ima tu... elemenata, ali ne bih ja baš rekao da sve govori istu stvar, mislim, ono, ali ima elemenata koji govore istu stvar, ali ne baš kao kompletno da je svaka, onda bi bilo da je svaka religija ista, a nije baš, mislim. Pa, do duše, ali opet ima u neku ruku... U nekim elementima se podudaraju, podudaraju se. Nije da ne govori nešto zlo, mislim, zapravo. Jeste, da. Inače, ne bi bilo toliko... Sve su... zapravo na temeljima morala, zapravo ono, nekog, ovaj, kao neko, i to zaista ja isto mislim da je moral zapravo ključna stvar, mislim, ono, da pre svega, ovaj, nema nekog uspeha u bilo kakvoj duhovnoj praksi ako si ti nemoralna osoba i ako radiš, mislim, ono, jedno pričaš, a drugo radiš, mislim, kao što, ne znam, ono, često ima, neću da spominjem nikakve imena, ali ima ono, nekoliko veoma popularnih iz hinduizma gurua koji su divne priče pričale i sve to ovako u teoriji kad ideš, a onda, ovaj, vidiš...
da seksualno iskorišćavaju svoje učenice, da gomilaju neslućeno bogatstvo, da sebe postavljaju na nekakav nivo nekakvog božanstva, gde u stvari vidiš neku glad za nekom moći i tako dalje. Tako da, mislim, meni lično... Pričaš o Ošovu. Između ostalog i o njemu, da. Nisam ja znao, prvo sam pročitao dve njegove knjige, učinilo mi se da je to drugačije. Lepo je to, da, to sve što on priča je lepo, samo što on to, mislim, manje više... Ne živi. To svakako, da, ili da. Ne do kraja, a dosta je toga preuzeo iz hinduizma, iz budizma, naprijed, verovatno mix, da, i iz da. Hrišćanstva. Jeste, jeste, i tako, pa mislim, on je ne krije to. Da, on je napravio neki svoj, da kažemo... I imperiju, jednu lepu u Americi da, je napravio. Da. Dobro, sve se to na kraju obrušilo, ja sam baš gledao taj veoma interesantan dokumentarac na... Kako se zove? Netflix, da. Da, vidio sam i ja. Nisam ni ja znao Da. Ali dobro, ljudi se od uvek koristili lakovernost drugih ljudi. Pa jeste, da, toga je uvek bilo i bit će, tako da to je... Ja mislim da je prevashodno ovaj kod vaspitanja, recimo, i to sam pomenuo jedan puta, ponavljam se, ali i dete koje vaspitam, sina 20 godina, i od malena ga vaspitam da bude slobodan duhom, da sam nauči da se pita da li je nešto dobro ili loše. Jer da. Mislim da jedini je to način da se spasi svih zala na ovom svetu, nego da idem ja za njim i da, znaš, mu govorim, pazi, kao ono malom detetu, pazi, ovo je pec, ovo je vruće, nemoj ovo. I onda kad naučiš dete, odnosno biće jedno, sada već čoveka, da bude slobodumno, onda on, ja mislim, onda nema bojazni da mu, ne postoji opcija da krene stran puticom nekom. Da. Znaš, zato što ljudi uglavnom vole da kalupe i uglavnom vole da te zatvaraju, da ti ne dozvoljavaju pod izgovorom da ti čine dobro. Meni to jako smeta. Yes. Bilo kakav taj vid prisile meni je ono jako se uznemirim. Pa da, prisila jednostavno, mislim, ne daje rezultate. Mislim, ni to nešto da ti neko govori nekakve, ono, da ti nešto zapoveda, da kao to mora, tako da, ono, znači, to mislim, jednostavno, stalno se vraćam na to neko lično iskustvo, ti moraš to ono probaš, pogrešiš, ti sam u stvari znaš kad si nešto uradi. Ima jedna ono zanimljiva zen priča koju mogu, ono, sećam se glavne poente, možda ne detalje, i probat ću da je skratim, o nekom učitelju koji je, jel da, već bio star i kao, došlo je već vreme da se on povuče i da neko od njegovih učenika ga nasledi, da postane novi učitelj, i sad ko će to da bude, svi su super, i on im kao daje zadatak, kaže, evo, ovo je kao za vas kao test, hoću da svi vi odete sutra ujutru u selo i da ukradete nešto od seljaka. I oni kao svi su kao šokirani, kako učitelj, pa kao to je jedno od moralnih pravila da ne kradeš, ali kao dobro, verovatno učitelj zna zašto nam to govori, kao, ali ima jedan uslov, kao, ne sme niko da vas vidi da ste to ukrali. I sad oni kao dobro važi, kao i sad kao sutra se oni vraćaju i svi se oni skupiše i sad on kao dobro din ko je šta ukrao, ne znam, ja sam ukrao čašu, ja sam ukrao olovku, ja sam ukrao ovo, i dolazi do jednoga, pita kao, šta si ti ukrao? Kaže, ništa. Kao, što nisi ukrao? Kaže, pa nisam mogao da ispoštujem vaš zadatak. Kako nisi? Pa nisam uspeo da me ne vidi niko. Pa kako? Kaže, pa ja vidim. Kaže, da, ti si novi učitelj, ono, kao, ti vidiš, to je ono fora, ti kad činiš neke loše stvari, ne mora niko drugi da te vidi, bitno je u stvari da si ti taj koji vidiš, i svi ljudi koji rade loše stvari zle. Kad bi to bilo tako, to pa, bi dobro, ja, bio ja, zaista sad, jedan divan kažem, svet. O nečemu što bi trebao biti nekakav ideal ili nekakav cilj, da težimo, nešto, da, ne kažem ja da je to tako, da, ali u krajnjem slučaju taj koji radi zlo, to je za
onoga koji radi zlo zapravo mentalni teret. Mislim, to je nešto što ti nosiš kao nekakvu mentalnu težinu i što se zapravo tebi kao bumerang vraća. To je sad to malo priča meni, i o karmi i o... Meni oni uopšte ne deluju da imaju ikakvu grižu savesti. Ne deluju mi. Mi nikad ne znamo šta je u čoveku kad ono što kaže ono legne da, i kakve ga misli more i tako dalje. Ovaj, ali oni meni deluju, znaš, apsolutno vrlo smireno, ovaj, kao da jedan deo njihove savesti isključen, kao da oni znaju nešto što mi ne znamo. Pa deo savesti jeste isključen, to definitivno ne bi mogao da radiš neke, pričao sam o nekim ljudima koji svesno i namerno rade zle stvari, ali... Ima koji nesvesno rade, ali mislim, to da, se da. Svakako, bez obzira, ono, da. Taloži ovaj, u njihovom duhu, jer mislim, negde u... da kažemo, nazovimo to nekoj suštini ili centru tog duhovnog bića, zapravo ipak postoji, to je ta savest i to ovaj, ti, svi oni znaju u stvari da rade loše stvari. Mogu da izgrade određene psihološke mehanizme da to kao malo gurnu sa strane, ali to ti je tu, mislim, ono, i to će kad tad ovaj, stići na naplatu, mislim, to je takođe određena vrsta energije koju ti proizvodiš, ta nazovimo je recimo negativnom energijom, koja možda te neće stići do kraja ovog života, ali kad ova sveća pređe na ovo, mislim, ona jednostavno... mora da ima svoj release, ono, svoje oslobađanje, zapravo ta negativna, kao i pozitivna, ono, da, ono, da. Ono mora da dođe do pražnjenja, da tako kažemo. Uvijek me je zanimalo kako to da se loše stvari događaju dobrim ljudima. Gledam mnoge ubuge ljude koji pošteno žive svoj život. Gledao sam i onaj film koji snimam po istinitom događaju, Otac. Mislim da je Srdan Golubović režirao taj film. Znaš, uvijek se loše stvari dešavaju nekako dobrim ljudima. Pa nije uvek, ali dešavaju se. Ali više nego lošim. Da, naš, pa ne, teško je to proceniti, ali znaš, znam o čemu pričaš. Možda će stići u neko, znaš, ne vjerujem je ta nepravda, ako je kosmos, bi volao, ne govorimo o instant karmi, ne mora iste sekunde da se dogodi. Svakako to nije instant karma, to ne funkcioniše tada. To ono, se ne može znati kad će to doći na naplatu. Da, može da bude instant, mislim, i dešava se naravno. Da, ali ono drugo, to što ti tumačiš nekog za dobrog čovjeka, otkud ti znaš šta je on radio na primjer pre 5 života, pa sad došao na naplatu, recimo, mogli bi i tako da posmatramo. Pod uslovom da postoje tih 5 života. Kad ti se dešavaju neke loše stvari, ti u stvari, to je trenutak praženja i to deo tog nagomilanog, nazovimo ga lošeg, se u stvari sad ispraznio, znači, kao ti možeš da gledaš na dva načina. Ili kao, jao, ja sam žrtva, ja sam najebo, jao, zmeni sve najgore, ili kaš, kao, čuti, dobro je, sad sam se malo olakšao ovog tereta, ono, nosio sam, ne znam, 12 džakova cementa, koji zovemo loše, sad ih imam 11, dobro je, kao, sad ćemo, ono, znači, to je, u stvari, tačka gde ti možeš da biraš ugao posmatranja na stvari koje to ti se dešavaju. Mislim, slažem, to je, inače, vrlo i poznata stvar, da u svemu lošem ima nečeg dobrog, ide u dobrom ima tako isto je, lošeg, tako mislim, je. To jeste i yin-yang, mislim, jedan onaj balans pravi, ali me ne vira... Nema apsolutno loših i apsolutno dobro. Da, nema. I u svakom dobrom ima i lošeg. E, meni priča, a znaš da ja se ja zabrinem, svaki put kad mi recimo ide sve dobro, da. Onda pomislim, ujebote, šta sad sledi posle ovo? Da, da. A kad mi krene loše, onda se samo zapitam šta je još sledeće. Da. Zlo nikad ne ide samo, naš, pa, uvijek ima društvo. Da, ali to je u stvari i ta ovaj, naštelovanost uma da reaguje na taj način. To možeš da promeniš sam. To takođe, ono, ja ti pričam iz ličnog iskustva, zato što sam i ja slično tako razmišljao dok nisam počeo da vežbam, pa onda kao kroz meditaciju i vežbanje... Pa se stvarno onda, promeni život u tom smislu. Apsolutno, mislim, počinješ da menjaš, znači ti ne možeš da utičeš sad na to šta će da ti se desi, ali možeš da utičeš kako ćeš to da vidiš, ono, mislim, ono, kako to, a to je zapravo ključno. Yes. Tvoje viđenje je u stvari... menja sve, pa jeste, ono, celu perspektivu. Ono. Ti to utiče na duh, samim tim na telo, telo se razboli i tako dalje, mnogi ljudi tako
propadnu i oranu mnogo, da. Mnogo ranije nego što bi se inače da. Dogodilo. Da. I ima tu... Pa da, evo sad sam se setio, vidiš ovo, kao iz te priče, onaj Beninijev film Život, Život je lep. Život je lep, tužno. Ono, znači, totalni horor, ove su sve, yes. A ono, on klincu sve mu ono predstavlja yes. kao zezanje, ovi su glumci, ovi da. I u stvari, totalno klincu pravi neki... Olakšava mu totalno to, ono, boravak u takvim uslovima, da, znači samo u stvari promenom perspektive, on mu izvrće perspektivu tako da, da klincu bude u stvari lakše da, da prođe kroz da. To i to je u stvari ta, to kako, kako ti ima, u stvari... Ima jedna karikatura, često sam je viđao, autobus koji ide nekom ličicom i sa jedan sa ove strane gleda u ovaj... bukvalno u stene pored koji prolazi, da. Dok ovaj sa druge strane ima predivan pogled. Da. I neko piše sve stvar ovaj, sve perspektive. Perspektive. Da. A zapravo kad pogledaš i kad malo analiziraš tu karikaturu, ovaj drugu stvari ne može da vidi ako sedi sa, da. Sa te strane. Da. Osim tih stena i nikako... A da. Možda gleda ovako i da sve vreme ono kao vidi samo to, ali možda je potrebno samo da okrene glavu i da gleda more na drugoj strani. A šta ako, to sam mislio da te pitam, jeste filozofsko pitanje u neku ruku, ali šta ako ne postoji izbor? Pa ja mislim da, da u to, čekaj sad, u kom kontekstu... Pa ne znam, u kontekstu da je na neki... kosmički način. Misliš da postoje nekakva sudbina, ja ne vjerujem. Ne u sudbinu, ma ne, nisam ja ovaj zagovornik sudbine, ali u nešto da je ipak programirano na neki način. Slušao sam jednog Rusa, u jednom momentu kad mi se sin razboleo, odnosno kad se pojavio jedan problem za koji smo mislili da je vrlo opasan, ja sam tražio načine tad kada neko tvoj daleko bilo ili nešto se dogodi. Ljudi traže alternativne načine na koji bi mogli da pomognu tom nekome koga vole. I naišao sam jednog Rusa koji je govorio o promenama stvarnosti. Ja inače nisam neki fan, da me ne svete pogrešno ovi gledalci i ljudi koji slušaju ovo kao Rusa u smislu da ne volim taj narod, nego uvijek mi bila bliže nekako zapadna kultura i onda sam više bio povezan uvijek sa tim nekako kroz filmove, kroz knjige, kroz muziku, kroz sve to. I ja rešim da, kao da naš, nešto me vuklo da čujem tog čoveka iako je vrlo delovao kao neko koga ja ne bih slušao. Da. Pustio sam i pričao je o više stvarnosti iz kojih mi možemo da prelazimo iz jednu u drugu. Vrlo je djelovalo abstraktno i čak po meni onako šizofreno, ali sam nekako odlučio da poslušam to do kraja. A na kraju se ispostavilo da zapravo ništa magijski, ništa gluposti, ništa te stvari, nego je dao jedan prost savjet da zapravo promenom neke određene stvari u našem životu, ako se zareklimo da ćemo promeniti neku putanju, na neki način da skrenemo s tog puta, nekim postupkom našim, da možemo da promenimo kao tu neku stvarnost. Ali taj sled događaja iz ovoga što ti pričaš, što zvuči kao sudbina, znači nešto je već kao određeno i ti sad treba neko, da iskiviraš to. Ja ne verujem da to više, postoji. Pa nisam ga razumeo kao da je sudbinski nešto. Pa ali to tako zvuči, to je sudbina, kao znači ti si predodređen da ono sad kad izađeš da ti padne cigla na glavu, mislim i to sad ono kao ne može taj ovaj... Ne verujem u sudbinu, mislim da svako od nas ima tu slobodu, kako da kažem, da izabere sam. Da li će da bude, izvineš, govno ili će da bude ali čovjek. Ali možeš, znaš. Ono, opet da sratim, to se pre svega treba vratiti u lični doživljaj, mislim, tu jer ono, tvoj život je onakav kako ga ti u stvari vidiš, ništa drugoga ne određuje u stvari, mislim, ti možeš da budeš neki najveći ono bankar američki bogataš i da budeš ekstremno nesrećna i nezadovoljna osoba, nervozna, depresivna, a možeš da budeš neki vijetnamski ribar, seljak koji ima od pruća kolibu, a da si najsrećniji čovjek na svetu, mislim, znači da. nema ovaj sad tu nekog druge stvari nego da u stvari ti našteloš svoje viđenje da u stvari bude takvo da ti ne donosi nepotrebnu patnju. Mislim, jednostavno, ali to kao što rekao, moraš da vežbaš. Ili si vežbao u, ne znam, prethodnom životu pa si se već rodio s njim, ali i to će se potrošiti. To vežbanje stalno
kao što rekoh, moraš da primenjuješ. Tako da, ključno je u stvari ta tačka tvoje reakcije na određene životne okolnosti, ono, kojih veoma često ima teških okolnosti u svačijem životu. Niko nije pošteđen toga, bukvalno ni jedan jedini čovjek koji je ikad živeo na planeti Zemlji nije bio pošteđen toga da mu je ceo život bio ono fantastičan. Ok, neki ljudi naravno imaju teže živote, neki imaju lakše, ali niko nema savršeni idealni život koji nikad nije spoznao neku teškoću ili neku tešku situaciju u životu. Da, ali ipak lakše ovom Lamborghiniju da plače. Pa, dobro, možda. Mislim, Lamborghini, ja se ne ložim na taj auto. Uzao sam to kao primer nekih ljudi. Naveo si knjigu koja te zainteresovala kao mlad, isto u jednom intervjuu, koji te zapravo zainteresovala. Nisam baš bio tako mlad. U stvari, da, završi misli, ako misliš ova knjiga koja me u stvari pokrenula... Da, pokrenula da pratiš. Ne, nisam bio mlad, imao sam 51 godinu. Pa dobro, to je mlad, ja imam 400. Dobro, za mene je mlad, ono, 20 godina, ali... Da. Mislim, ja sam je kupio negde u kasnim, negde krajem 80-ih mislim da sam kupio, a to je ono, znaš, ono, kako ovo zanimljivo, kao kupuješ, ono, slažeš na policu, onda, mislim, uvek ostanu neke koje čekaju tek da ih proče, ova je čekala tu negde od 88. do 2012. a onda sam je slučajno uhvatio i ispostavilo se da je bio zapravo dobar trenutak da, jer mislim, ko zna da sam je u nekom drugom trenutku nije bitno samo seme, bitno je i plodno tle, ono kao, znači možete da imaš neko najbolje seme i da ga baciš u neku glinu ili nešto. Pa da ste pročito sa 21 godinom sigurno bi ti bilo ono kao, ništa od toga, tako da naročito, ono, mislim, možda, dobro, to je možda ipak moja lično, lična situacija. Meni je sigurno pomoglo što sam tad već imao, ne znam, znači 51 godinu, znači s 51 godinu ti si se već solidno lupo u životu, mislim, izudarao si se, ono, imao si više, ono, sudara, ožiljaka i svega, tako da ti je lako da shvatiš taj početak u stvari Budinog, jer je to i bilo kao njegovo prvo predavanje, kao ono, postoji patnja, kao, znači u ovom životu postoji patnja, kao ta, kao taj nezadovoljavajući emocija, kao što rekao, ovo, depresija, kako mi zovemo down, da, nervoza, stres, bilo koje neprijatno osjećanje, znači to postoji, da, kao ono, kao i postoji uzrok njegov, postoji uzrok kako to nastaje, postoji trenutak da to se ukine, da prestane, i postoji put koji vodi da iskoreniš u stvari taj uzrok koji proizvodi tu posledicu koja je u stvari patnja, znači mislim, patnja je malo nezgodan termin, pošto to nekako zvuči kao nešto, ono, sad, ono, se udaraš glavom u zid, mislim, ima i to je patnja takođe, ali je možda glomazno, čak i engleski termin suffering je, yes, meni je trebalo vremena da, u stvari, taj originalni termin iz ove moje škole je duka. To bi mogli mi kao da bi lako predano kao muka, postoji neka muka, ona, ne kao mučnina, nego nešto te muči, kao, to je možda zgodnije, znači to, i to, kao što rekao, postoji uzrok tog nastanka toga i postoji način da ga ukineš, ono, ali i postoji put vežbanja kako da ga ukineš, tako da mi je bilo lako da tu prvu plemenitu istinu u stvari prepoznam, da definitivno postoje razne muke ili duke u ljudskom životu. Ali to si već saznao do 51. godine i bez njih. Pa, stvarno sam i pre, samo sam nekako mislio da je to neizbežno, kao ona, a onda sam ovde shvatio, čekaj, pa u stvari, kao, ja nema, ovo ne mora, kao, znači,
To je opcionalno, kao od tebe zavisi, kao da li ćeš ti, ovaj, kao to, i do koje mere ćeš to, mislim, ja daleko od toga da sam ovaj, stigao do te tačke da sam to totalno eliminisao, ali već, ono, iz ličnog iskustva, ovo što sam do sad već uspeo da to smanjim je za mene velika ovaj, razlika u odnosu na pre. Da. Mnogo mi je drago što smo popričali o ovim stvarima, mada bi o ovome moglo zaista da se priča ovaj, mnogo dugo. E, nisi rekao kako se zove knjiga? Knjiga se zove Umetnost negovanja harmonije i ravnoteže duha. To je nešto, pa onda nastavak neki sedma knjiga Budinog učenja ili tako nešto. To su bile one neke crne, da... Ovaj, zaboravio se kako se zove. Ko zna ko je sad izdavač. Da, ko je izdavač bio. Ali to su tako bile neke o ezoteriji razne. Ovaj... Ima, kupim ono Zen Buddhism for Dummies. Ono, našo je knjige. Aha, ne, što se ima za Dummies. Da, ja sam krenuo sa ovom školom budizma Theravada. Ona je i bazirana. To su bili u stvari ti prvi tekstovi. Pošto se budizam, ono, kad je Buda ovaj, bio živ, jel da to još uvek niko ništa nije pisao, tek posle ono jedno, ne znam, 2500 godina, ne znam, sad ne mogu se setiti, da. Pogrešit ću, ali mnogo je prošlo vremena dok prvi put nisu zapisani, u stvari, ti njegovi ovaj, podučavanja raznih ljudi i interesantno je na koji način je on ovaj, različite ljude na različite načine podučavao istu stvar, u stvari, kao od, ne znam, nekih prosijaka do, ne znam, nekih ubica, kao ono, psihopatskih ubica, ima jedan taj Anguli Mala Suta, ono, priča o nekom psihopatskom ubici koji je imao lanac ovde, prstiju ljudi koje je ubio, koje žive u nekoj šumi i onako i zadovoljstvo i zabave je ubijao koga god da sretne. I on bude uspeo njemu da objasni ovo da je ovaj kao kliknulo mu je i odmah je tražio da ga primi za monaka i onda je postao monak. Tako da ovaj, do ne znam nekih kraljeva, da. Znači različitih ljudi. I uglavnom, to su te sute ili budina ovaj, predavanja, podučavanja različitim ljudima. To je ovaj, nešto što sam, na temelju toga je zapravo ova knjiga koju sam, ja, mada je ona vrlo onako suženo, ali meni je bilo dovoljno da me kao da klikne zaintrigira nešto, da ja krenem ovaj, dalje i onda sam naravno u početku imao veoma solidnu dozu skepticizma, kao dobro ovo mi izgleda, kao čekaj kako, ovo je nemoguće, ovo ne, i onda kao sad ja krenem, kao kao da vučem niti, razmišljam, kao i dođem, i ono, do zaključka i kao, pa jeste, stvarno je tako, majko, ono, koliko god da sam ja krenuo kao, ovaj, ma ne, ovo zvuči totalno besmisleno, ovo mi uopšte kao, nije jasno, onda, naravno, kako, ovaj, vežbaš, kako meditiraš i kako učiš sa strane, jer mislim potrebno je i jedno i praksa i teorija, da. Ovaj, naročito u ovoj školi. Zen, na primjer, ima naglasak isključivo na praksu, kao oni, oni ovaj, nemaju, i to je meni bilo teško da shvatim, bez ovog teoretskog dela, da. Ovaj, vidim ja šta je on to pričao, pa onda da ja to mogu da proverim. Onda, ovaj, vremenom, godinama, mesecima i tako dalje, kako, onda su mi neke stvari koje uopšte nisam mogao da shvatim u početku, ovaj, su počele da mi postaju jasne, onda, kao vremenom, i čak, ovaj, imao sam jedan dobar savjet od iskusnijeg praktičara, koji mi je odmah rekao to, kao, ovo, kad čim naiđeš na taj neki deo koji ništa ne razumeš, samo ga preskoči, kao, samo furaj dalje, kao, ne, ostavi to sa strane, ne, nema veze, sve kao, to, gde god nađeš na te delove, nemoj da se mučiš sa to da ukapiraš, kao, nego ono, furaj kao šta kapiraš, ono, jer niko, ovaj, gotovo niko ne može da ukapira baš sve kad krene, ovaj, malo je to... Zato što smo mi utemeljeni, ukorenjeni u nekoj ovaj, totalno drugom
drugoj postavci uma koja je suviše kruta i nekako u nekoj fioci ono nesposobna da odbaci neke unapred podsvesno primljene tuđe stavove, to što ti kažeš da odbacimo što su nas roditelji, škola, društvo učili, ti u stvari ni ne znaš da je to u stvari neproverena informacija, ti si to ugradio kao, aha, okej, ovo je tako, puf, kao ne mogu sad to pravo, ovo je ovako, ubacimo taj program kao onda i kao ti sad dalje ono funkcionišeš na osnovu nekih neproverenih informacija, ali za koje ti misliš da su default, kao da. To je. Da, ko zna šta smo, kad zamislim, toga ne bi bilo. Da. Otkud znam ko sam. Pa dobro, da, to je vjerojatno i to ima razlog što je to tako. Da. Ništa, ostaje mi da ti se zahvalim zaista što si došao. Nisam te pitao kad Orgazam ima neki koncert, ili ima nešto dok je zatvoreno? Evo da, imamo taj više pomerani rođendanski koncert u Komak dvorani 9. decembra, sad pričam za Beograd, a mislim svirali smo, ne znam, prošli vikend u Subotici, pre 2-3 u Zaječaru smo imali dva koncerta. Mislim, znaš šta, pokušavamo da funkcionišemo u uslovima pandemije i ovog sveopšteg ludila koje se dešava, tako da naravno da ni približno ne sviramo onoliko koliko smo svirali pre nego što je ovo sve nastalo, ali svakako da je malo je bolje nego ono, prošle godine je bilo definitivno najgore, svirali smo dva koncerta, to nikad nije bilo u 40 baš si se načitao te godine. Tako da, ne znam, vidjet ćemo sad, daleko je 9. decembar, evo sad je opet ono, ovo eskaliralo sa brojem zaraženih ljudi i vidjet ćemo šta će da se desi u decembru, to je već, ja ne znam, treći, četvrti put kako pomeramo taj koncert. Je jednostavno, ne bih da sviram u polupraznoj sali, a i nije stvar ni toga što ja ne bih, nego što je već sala skoro pa rasprodana. Mi smo zaustavili na, ne znam, ono, možda je ostalo još stotinak ili, ne znam, malo više karata prodaju kad je ovo sve krenulo. Tako da, kako sad ti dodariš ko može da uđe, ko ne može da uđe, mislim, dva koncerta onda povećavaju troškove koje mi onda ne možemo da postignemo, tako da smo u nekoj ono totalnoj pat poziciji, ali dobro, sad, evo, kao postoji 9. decembar i vidjet ćemo da li će to tad biti izvodljivo kad se malo približimo. Nadam se će biti sve u redu. Da. Mnogo ti hvala što si bio. Hvala i tebi. Ovaj.